2010. 2010. Ona 4 godine, bok te išla. Nije, ja fakat nisam znala da je treće kušano. I sve možda nisam znala Lucijanka 14. godine. Ma, da. Isto, to tek se sad, sam nikada sad mogu. Da, koliko je to ekipa bilo? 1, 2, 3, 4, ovo je peto. Ovo je to još jedno. Ne, da, 4. Mislim, da je više na 9. Izgleda onda prelog u Showdance. Aha. Jer bilo bi mi čudno, fali prelog i 9. Prelog i 1 su ubili hip-hop, ono se ne 9 čutilo. Čekaj, ali mogu obje discipline, ne? Jebe koliko razgibani kurdi, jebe te. Razgibani. Ovo moraš naglasit pove, da one, da one, kod da idu i onoga u spore, ono, daj ga.